Neviđeni rus sva iza crnim stolom. Zorica Marković je želela da se nadoveže na temu odnosa između Vladimira Tomovića, Edi Sejda Fetića, Dragane Mitar i Mini Vrbaške na večerašnjem pretresu nedelje sa Milanom Miloševićem, ali vrlo brzo nastao haos između Lepog Miće i Tomovića. Nažalost, Vladimir ima više obožavalaca ovde nego napolju. Manipuliše kokošinjac, niko njih nije terao na to, same su pristajale. Neverovatna stvar da je sve isto ljubio, dizao, ponašao se. Sve što je radio kao muškarčina, a to su nečije deca, sestre, ćerke, a on vrlo morališe. On su kanalio, dresira pse, uspeo i ove kokoške ovde. Min Vrbaški svi znamo dobro ko i šta je, rekla Zorica, a Vladimir je mislio da je htela da kaže da je P, pa je krenuo da brani Minu, a onda skoče Lepi Mići i nastaje haos. Vladimire, sujeto, ovo sam čekao, rekao je Mića. Smradu smrdljivi ti se ljiga ljigava, slino slinava, urlao je Tomović. Vladimir zabranjuje Mini da se druži sa mnom, optužio ga Lepi Mića, a Rade Lazić je rekao da zabranjuje da se druži sa njim. Nakon toga su Lepi Mići i Rade optužili Tomović da je mi indirektno pretio. Da li sam rekao tvoje ime? Rekao sam kogod bude pričao meni loše i njemu ću, rekao je Vladimir Mić. Obezbeđenje sve vreme je bilo prisutno kako ne bi došlo do fizičkog kontakta, žestoka svađa, puno uvreda se nastavila.